Ej, zdravo svima, kako si danas? Ja sam Ruben Badalijan i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal koji se zove Život Floridinskog Srbina u Sarasoti. U ovom videu objasnit ću vam kako sam savladao tačnosti na srpskom jeziku, gde sam bio i kakvi su moji planovi sa budućnosti. Hajde da počnemo sada. Pre 2 godina napisao sam 9000 reči na srpskom i to je kako sam odmogućavao sve da govorim tačno srpski posle mnogo godina učenja. I mislim da je moj rad se konačno isplatiti. I moram da kažem to jer radio sam mnogo vreme na ovo i srećan sam zbog toga i pročitao sam različite romane na srpskom, na primjer Država, Drži smrt i Slučaj i tako dalje. I mogu da razumem sve na srpskom, mogu da pevam, mogu da čitam i mogu da uradim sve na srpskom jeziku. I koristio sam ovu udžbeniku na srpskom, na hrvatskom i bosanskom. I to se zove Bosnian, Croatian, Serbian, a textbook with exercises and basic grammar. I moram da kažem to je bilo korisno za mene jer sam želio da naučim srpski, jer volim da naučim različite jezike, kao što sam već rekao, i ja sam srećan da govorim tačno srpski sada. I gde sam bio sve ovo vreme? Bio sam tako zauzeti sa poslove i promenio sam mnoge poslove. I radio sam na Home Depot, radio sam na Amazon i vratio sam na Home Depot ponovo. I srećan sam zbog toga. I mislim da je bilo tako teško za mene jer zaista želio da promenim poslove i ja sam želio da probam različite poslove. I moram da kažem to je bilo teško za mene, ali sam preživio ovo. I sve je dobro sada i ja sam srećan da imam drugi stvari za mene. I kao što znaš, imam auto sada i mogu da vozim i dobio sam vozačku dozvolu pre 2 godina i mogu da vozim auto sam sada. I skoro 1 godinu bio sam kršten u srpskoj crkvi i imam kum koji se zove Branislav Butina i on je fin i prijatan čovek i ja sam zahvalan što imam njega u mom životu. I on je kuvao ukusnu hranu na svijetu i on je najbolji kum i kuvar na svijetu po meni. On ima lepu porodicu i on ima 2 ćerke, oni se zove Dana i Sanja i oni su fini i prijatni ljudi. I bližio sam blizu sa njima jer jeo sam tamo sa mnogo vreme i oni su mi prijatelji. I mogu da se sećam kada sam otišao tamo prvi put i oni su šokirani da mogu da govorim srpski i oni su mi pitali gde naučiš srpski, zašto naučiš srpski i rekao sam i da volim da naučim različite jezike i oni su impresivni od mog znanja srpskog jeziku. I mogu da se sećam mog krštenja kao da je to bilo juče i ne mogu da verujem da 1 godišnjice mog krštenja je uskoro ovde u 3 dana
i mogu da se sećam tog dana kao da je to bilo juče. Dolazili smo tamo 9:50 AM i mogu da se sećam to. I moja majka, baka i tetka su dolazili sa mene i bio sam kršten možda 2 sati kasnije. I sad imam kum i mogu da kažem da sam srećan zbog toga. I mogu da kažem da sve je promenilo dok nisam užurirao na ovom kanalu i ja sam srećan da sam vratio na ovom kanalu. I želim da nastavim da snimim video na ovom kanalu ponovo i želim da snimim sebe da govorim srpski. Da. I ja sam malo umoran sada, ali ja sam mlad, mogu da uradim sve jer ja sam mlad. Da, kao što možeš da vidiš, imam srpska zastava u mom sobu. I ja sam veliki i najveći obožavač Srbi od svih vremena. Ne zaboravite da pripratite na moj kanal ako voliš da gledaš mi kako govorim srpski i to će biti sve za danas. Hvala na gledanju i vidimo se kasnije.